Danas pravimo kukuruzu u pekaču. Umjesto hljeba pravimo kukuruzu. Kukuruzno brašno. Trebalo bi nam kilogram kukuruznog brašna i malo više od pola litra prokuhane vode. Zatim tu stavimo 2-3 kašike šećera i malo posolimo, te prašak za pecivo. U pekaču se pravi tako što se ubaci program. Program je u stvari limun torta. Po tom receptu. Jer ovi koji su već pravili, pravili su po tom receptu, tako da je to uspjelo. I evo, mi ćemo to odraditi po ovoj ovde tabeli. Ovdje sve piše, samo treba pratiti upute, a tu je i ova knjižica po kojoj možemo recepte razne praviti, vrijeme, gramaža, mililitri, sve tu imamo, šta čega ide, ne treba ništa pametovati, samo treba iskustvo da bi napravio nešto. Evo, mi sad eksperimentišemo, dobro, svakako smo saznali od drugih da ovako treba po ovome receptu ići. Pa ćemo vidjeti kad bude gotovo. Ovaj pekač se toliko isplati, upališ u svaka doba noći dana i idi spavaj, radi druge poslove, on sam odradi za tebe sve. Znači, ne moraš ništa ti misliti. Ubaci šta treba, pritisni dugme i možeš ići. On radi ili radi, ništa ti nemaš s njim. Eto, može se otvoriti svaka doba da se vidi dokle došlo, šta je. Ali nema potrebe, ono radi svoj posao, lagano zuji, koga nervira može ga premjestiti u drugu prostoriju, tako da ne čuje ni te zvukove. Kad god da dođeš, otvori ako je gotovo, može stajati cijeli dan, ovom neće mu ništa faliti. Svježa roba u svaka doba. Kukuruza u pekaču. Eto. Minuta, evo ga. Ono samo tu radi, pravi, bit će nešto od toga. Sad ćemo da vidimo šta je bilo s kukuruzom. Vrijeme je isteklo, da vidimo. Ništa, vidjet ćemo sada. Dobro je odrađeno, tvrdo je. Nek malo hladnije pa ćemo izvaditi. Evo je kukuruza. Odradila je svoje. Ovdje ima... Evo je, dobro izgleda, super. Nadam se da će nam se svidjeti. Sad ćemo da vidimo... da je prebacimo na drugo mjesto. E, sad ćemo da izvadimo kukuruzu. Da vidimo šta smo tu mi napravili sad. To je to. Izgleda dobra. Dobili smo kukuruzu u pekaču. Sad ćemo i da je proba. Evo je gotova, puši se još uvijek. Pustili smo je da odradi još jedan sat. Kada je već bila gotova, da malo odmekne. Tek smo je sad izvadili iz pekača.
Evo je, okus je isti kao iz Rerne, iz peći. Sve u redu. Zadovoljni smo, od sad pravimo ovako. Kod nas je običaj da se i hljeb i kukuruza ovako, kad se naprave, da se umotaju u neku bošću. Tako da odstoji pola sata najmanje da odmekne. Tako da kad se ohladi, bude ukusno i ne bude tvrdo za jesti.